dragi prijatelji, mogu da kažem prijatelji, jer vi to zaista jeste. Svi ste odvojili vreme i ljubav za sve nas. Svojim prisustvom uveličali ste peti festival ljubavi i neizmjerno vam hvala na tome. Zato mi nećete zameriti što ću biti možda previše lična i emotivna, ali meni je puno srce kada vas sve vidim ovdje u ovolikom broju. Ipak, ne mogu da se ne setim našeg početka pre 5 godina, kada sam se ja i drugi roditelji sa invaliditetom suočavali sa činjenicom da su našoj deci sva vrata sportskih klubova i kulturno-umetničkih društva i drugih mjesta gdje bi mogli da provode slobodno vrijeme bila zatvorena. Bezuspešno smo pokušavali da objasnimo trenerima i rukovodiocima da za rad sa decom sa invaliditetom ne treba velika stručnost i dobra volja i lepa reč. Razumeli smo njihov strah i zato smo odlučili da decu iz sportskih klubova i kulturno-umetničkih društava i decu sa invaliditetom približimo jedni drugima. Da zajedno odigraju jedan fudbalski meč, prođu poligon ili otplešu nešto. Tako je 2017. godine na Paliću održan prvi festival ljubavi, mali, ali pun prelijepih emocija, koje su nam dale krila da nastavimo ovim putem. Videvši kako to izgleda, sportski klubovi, kulturno-umetnička društva i druge organizacije lako su počeli da otvaraju vrata i za decu sa invaliditetom i sad sa ponosom mogu da kažem da smo s ovim festivalom probili sve barijere. Još sam ponosnija što on ne traje samo danas i ovdje, već živi tokom cijele godine, kako u masovnim, tako i u školama i ustanovama koje pohađaju djeca sa smetnjama u razvoju. Naša djeca se na ovaj način osjećaju prihvaćeno i voljeno od strane svojih vršnjaka, a ne moram posebno da govorim koliko to znači njima i nama roditeljima. Sa druge strane, deca u masovnim školama uče da prihvataju ličnost, da pomognu, pruže ruku i toplo zagrljaj. Kao što naš slogan kaže, svako dete ima pravo na uspjeh i osmijeh. Zato vam se svima zahvaljujem ispred gradskog udruženja Zelene Subotice, što ste otvorili svoja vrata, pustili nas unutra i tako pokazali inkluziju na delu. Hvala vam. Festival ljubavi nastao je pre 5 godina iz potrebe osoba i tačnije dece s invaliditetom, jer nama su vrata sportskih organizacija i kulturno-umetničkih društva zaista bila zatvorena. Svi su se plašili da radi sa našom decom, mi smo porazumeli taj strah i odlučili da na ovaj način približimo sportske organizacije i kulturno-umetnička društva, da ih spojimo na ovaj način, zato smo i nazvali Festival ljubavi, da mi njima pokažemo koliko i šta možemo. I za ovih 5 godina kako radimo ovaj festival, mnogo se promijenilo i mogu reći da sam ponosna na to, jer je misija festivala uspjela. U roku 5 godina nama su sva vrata otvorena što se tiče sportskih organizacija i zaista sada svi očekuju taj festival ljubavi svake godine, da nešto se zajednički desi, ali ono što je najbitnije, ovaj festival ne traje samo jedan dan u godini, on se zaista odvija kroz celu godinu, jer je inkluzija na delu zaista postala stvarna i mi živimo sada inkluziju na delu u našem gradu. I to je ta suština zašto smo počeli, šta se desilo u roku 5 godina, tako da ne bi dalje dužila. Misija je uspjela, hvala svima na to. Što su otvorili njihova srca da mi možemo tu da budemo prisutni u njihovom društvu, jer ono što je zajedničko svima, koliko god smo različiti, je to da imamo svi potrebu da budemo prihvaćeni. Tako možemo da rastemo i budemo svoji. Mnogo pre početka manifestacije vidimo da je okupljen veći broj sugrađana. Kako sugrađani reaguju na ovu manifestaciju? Pa sad već odazivaju se, jer nismo mi jedina organizacija koja to radi i sastavlja. Znači to je već ušlo u naš grad i mnoge udruženja, mnoge organizacije organizuju ovakve skupove i zato kažem da je ovo nešto što živi svaki dan u našem gradu. I simpatično je kada vi vidite i veliki je uspeh kad vidite dete sa invaliditetom kako prolazi kroz poligon. Dobro, danas je kulturno-umetnički deo, ali vidjet ćete kako oni pevaju i nastupaju zajedno. Vi ne možete tada da vidite razliku. Oni su tada spojeni i ta socijalizacija zdrave dece, da znaju kako da priđu, da im daju ruku, mislim to nije strašno, ali nepoznato je automatski i strašno. Zato ovo je sad jedna edukacija i dečice koje nemaju u svojoj blizini neko dete sa
poremećajem u razvoju, ne mora to biti motorički, može da bude i mentalno, ali to je sve za njih zastrašujuće i strano. Ali zato im trebamo na ovakav lep način prići i pokazati da je to sve. U suštini mi smo druga strana medalje, ali isto tako sijemo. Koliko ovakve manifestacije doprinose tome da potrebe u ostalom samo postojanje i život osoba sa invaliditetom, posebno dece sa invaliditetom, da budu vidljiviji u društvu? Ovo je bio korak da oni izađu zaista, da oni postoje. Ja kada, dok nisam dobila, ja sam majka od deteta sa invaliditetom. Ja dok nisam ju dobila, nisam zaista znala da uopšte dobro nešto postoji. Zato što su oni bili zatvoreni. I postoje u Subotici par majke, kao što sam ja, prosto sam izašla u javnost i rekla, neću da stavim svoje dete, ima pravo da se prošeta, a ne da je neko nakaradno gleda. Moramo da ih upoznamo. I ja razumem da mi izazivamo poglede, sve, prosto je to prirodno čoveku, da pogleda nešto čudno, nešto lepo, nešto ružno, ja ne znam, mislim, karakterisati te poglede nije ni bitno, ali treba prići, upoznati i shvatiti da, kažem, ja našu decu zovem druga strana medalje. Isto tako sijaju, samo malo drugačije. I su uvek sklonjeni oni od društva bili do sada. Sada se to promenilo za ovih 5 godina i zaista sam ponosna na našu sugrađanku. Šta možemo očekivati dalje? Borbu. Mi nemamo ciljeve, mi nemamo planove, u stvari ne samo da imamo, jer svaki dan nama donosi neku drugačiju situaciju i borbu i mi idemo iz dana u dan i sa svakom situacijom se saživljavamo i idemo napred, uvek ćemo da se izborimo za našu decu da budu u njihovim mogućnostima da budu samostalni koliko god. To je roditeljska misija, ali hvala Bogu, udruženja kao što su Zeleni Subotice, koji prepoznaju našu borbu, stanu i zajedno, vidite, otvaramo divna vrata. Lepa reč i gvozdena vrata otvara tako i dela, lepa dela. Ne možemo da menjamo svet, znači menjaš sebe, ponaša se kako treba, pa drugi vidi kako je to lepo, u stvari prijamu, pa i tako se menja svet. Ove godine je 5. po redu festival ljubavi u organizaciji Zelenih Subotice. Mogu da kažem da se mnogo ljudi odazvalo našem pozivu, te su došli da podrže ovu manifestaciju. Među ostalim će da nastupaju škola Dositej Obradović, Politehnička škola, Okut Mladost, deca iz doma sa smetnjom u razvoju Kolevka, Udruženje Zujalica, đaci iz škole Svetomir Bojanin, plesni klub Larisa, đaci iz škole Dositej Obradović i Majšanski put će imati zajednički nastup, odnosno tu su sa nama folklorni klub Kalamajska kulturnog centra Adi Endre iz Stare Moravice. Nadam se da nikog nisam propustila ovako. Želimo da vam se zahvalimo što ste danas sa nama, što ste svojim prisustvom dali vetar u leđa naše težnje da pokažemo da u našem gradu inkluzija nije samo pusta reč ili mrtvo slovo na papiru, već da je ona sa nama i među nama. Dugo ni sama nisam znala kako da priđem osobama s invaliditetom. Bez obzira što sam imala dobru nameru, strahovala sam da ih nesvesno ne povredim ili nečim uvredim. Sažaljenje, složit ćete se, niko od nas ne voli. Tek kada sam se priključila Zelenima Subotice i organizacionom odboru Festivala Ljubavi, shvatila sam da je jedino potrebno da istinski, od srca, prihvatimo osobe sa invaliditetom, da ih podržimo u onome što mogu, a mogu zaista puno, da pomognemo tamo gde nailaze na prepreke i poteškoće. Tome su nas naučila deca iz masovnih i specijalnih škola i ustanova, njih više od 1000 koje su sve ove godine bila sa nama. Svojim učešćem na Festivalu Ljubavi pokazali su da razlike među vršnjacima ne postoje, ako ih i ima, onda se one mogu prevazići. Draga deco, hvala vam na toj lekciji. Hvala od srce gradu Subotici što je podržao ideju Festivala Ljubavi, kao i brojnim donatorima i volonterima bez čije pomoći ne bi mogli da realizujemo ovu manifestaciju. A pošto slika govori 1000 reči, scenu ćemo prepustiti našim učesnicima da nam pokažu kako zaista izgleda inkluzija na delu. Došli!
szép jó napot mindenkinek! Tisztelt Szabadka, Jakis és kedves vendégeik! Elmúlt egy év is eljött ez a nap, mikor ötödszörre is Szabadkai Zöldek szervezésével megünnepeljük a Szeretet Fesztiválját. Azonban nem tudunk nem visszaemlékezni 2017-re, egy csodás évre, mikor mi folyadékkal élő gyermekek szülői és Szabadkai Zöldek összefogtunk és első alkalommal megrendeztünk a Szeretet Fesztiválját Pajcsón. Egy kis csapat boldog gyermeksereg személyünkben a boldogságot és szeretetet sugárzott. Érzelmekkel, dús emlékek mély szárnyukat adtak, hogy ezen az úton haladjunk tovább. Tiszta szívvel mondhatjuk, hogy ezzel a fesztiválon minden akadályokat és határokat átöltünk. Jó úton haladunk, hogy a világ megismerkedjen egy kis, másabb, de gyönyörű gyermekvilágot. Sok idő után gyermekeink előtt a sportklub, a kulturális és művészeti társaságok ajtó nyitva állnak. Másrészt az iskolában megtanulták elfogadni a sok színűséget, kezdett nyújtani a fejlődési folyadékot él a gyermekeknek. Ahogy szlogenünk is mondja, mindenkinek, minden gyermeknek joga van a sikeres mosolyra. Ezért köszönjük mindenkinek, hogy megnyitották szívüket és beengedtek minket. Köszönöm! Hvala lepo Subotici, to jest Mirjani i celoj ekipi što nas je pozvala. Ovo nam nije prvi put da dođemo u Suboticu, zato molim vas jedan veliki aplauz za ovu divnu porodicu i za divnog organizatora. Predstavljam udruženje roditelja dece sa smetnjama Zagrljaj Valjevo. Nama nije bilo teško da jutro skrenemo put Subotice, da vidimo i njih, a da vidimo i lep grad i Palić, ali ovo sada nisam očekivala i ja imam tremu, ali ajte dajte i meni podršku da i ja pročitam ovo kako treba. Šta je život? Da li je život što smo mi tražili? Nismo, a dobili smo ga, zato uživaj u njemu. Ponekad je težak i bolan, pomisliš da ga ne želiš više, nemoj ga odbaciti jer je samo tvoj. Uživaj u svakoj sekundi, kao što leti uživaš u sunčanim zracima, koji miluju lice i dušu našu. Uživaj u svim koracima, u šarenim jesenjim listovima, koji šapću svoju priču. Postani srna koja ponosno korača, a zna da je na svakom koraku čeka borba za život, kao što i nas to čeka u životu. Postani stena, postani reka, koja ne prestaje da se bori vekovima. Postani ono što želiš, a ne daj da te slome. U snovima tvojim postani kralj života svog. Šta da vam kažem, ovo je mnogo teška poruka, poruka nas roditelja koji imamo decu sa smetnjama, ali znajte, bez podrške vas ne bi mogli ovo uspeti da istrajemo do kraja. Hvala. Naš Zagrljaj, snažan, jak, u svim mogućim trenucima i lepim i tužnim. Ovo je danas srećan dan, ali nema suza, ali podrška svakomu ko ima u okruženju nekog osobu sa invaliditetom. Da li je to dete ili starija osoba, pomognite, jer vaše malo nama znači mnogo. Živeli! Sledeći nastupaju štićenici Doma za decu ometenu u razvoju Kolevka, pa vas molim da i njih pozdravimo jednim velikim aplauzom.